Gde si? Ćao. A si me sačekao, svaka ti čast. Ajde, izvoli, sve sedi. pored. Pa znaš šta, odavno ti ja obećavam da ću da dođem i da i nikako. Tako je. Evo, uspeli smo. Koliko Radecki postoji? Pored Radecki postoji negdje oko 60 godina. Koliko se ribarskih porodica smenjilo, dolazilo, odlazilo? Pa sigurno 3 generacije. Pradeda, Nekad je deda. bilo na klubu preko 60 ribara. A sada? A sada je ostalo nas dvojica. Par puta si mi pričao da je postojala gospođa, neka žena koja je bila ribar. Postojala jedna baka i zvala se Ilonka. Ona je posljednja žena koja je bila ribar na Dunavu. To je bilo pre nekih 70 godina. Pre 70 godina? Da. Pa sad došla ja. Pa sad ti. Pa šta misliš, imali potencijala? Pa sad ćemo da vidimo kad izađemo na vodu kako se snalaziš. Šta radimo danas? Pa danas ćemo otići da vidimo kako se lovi mrežom riba po Dunavu i ćemo da pogledamo senkere, to je jedan potapajući alat koji stoji u vodi i koji se svaki drugi dan pregleda i njemu većinom bude somovina. A je li ima još nečeg tu u tom senkeru osim somovina? Pa bude bela riba, bude smuđ, ali većinom bude som. Koliki komadi? Pa sve zavisi, budu od 2 kg do 20, 30. Do 30 kg som? Da, imali smo jednog i 50. Au. Ja sam danas ustala, boga mi, na vreme, kako si mi rekao. Tako je. Već u 15 do 5 oči mi bile ovolike, rekao da li da krenem, da li da ne, kad si tu. Jel postoji neko vreme kad najbolja riba grize? Pa najbolje je vreme kad riba grize svitanje i ta 2 sata posle svitanja i pred sumrak. Što znači na vreme smo. Tako je. Da onda krenemo da ne gubimo to vreme. Možemo. O, dobar dan, dobar dan. Evo, možeš ovu da ketim. Ajde. Daj ruku. Može? Mogu ovdje? Ne. Ne. Aha, Čamac. čamac. Dobro. Opa. Sjedi na dasku. Ovdje. Tako je. Dobro. Pošto je ribarski čamac uzak, da ne bi upalo u vodu. Ajde. Vidi ga kakav je, kao lutka si da. Tu smo, a? Sad ćemo da vidimo da li... Šta si ubacio to sad? To se zove klocar, s tim tražimo alat Dobro. koji se nalazi na dnu. Sad će kanap da zakači za kanap između 2 alata i kad zakači, nas dvojica dižemo gore. A? Sad smo uhvatili. Dobro. Ali mogu da vam pomognem nekako, ne, a? Nemoj bolje. Što? Pa da se ne isprljiš. Eš. Pa da, sad ćeš da vidiš. Ovdje je neki Twister John. Sad, šta je to? To je senker, to je alat. To je senker, to je alat u stvari za hvatanje, jel tako? Za lov soma. Koliko su se menjali s vremenom alati uopšte i sve? Ima nekih novih stvari, ali većinom su stari alati. Je li bilo lakše nekad ili je lakše sad? Pa sad je mnogo lakše nego nekad. Nekad ribari su imali, svi su imali slabe motore, a pre toga čak nisu imali ni motore, nego su nego su na zavozna vesla. A jao. Sad će biti malo mokra. Dobro, dobro. Pa dobro, zato smo se borili, a? Ovdje ima 2 majstore, a? 2. Da. Koliko ima ovaj? Boga ima jedno 6 Jedan ima oko 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. Znači, nekad je bilo teže. Nekad smo imali samo vesla, jel? Tako je. Nije bilo motora. Nije bilo motora, nekada su ribari vukli su čamce obalom, kanapom, pomoćnik vuče čamac, a ribar sedi u čamcu. To se nekad zvalo camovanje. I idu gore uzvodno i onda se od
na primjer, od Batajnice spuštaju ka Zemunu i love ribu i kad dođu na klub idu kući. Znači, prvo i osnovna lekcija danas koju sam naučila je da ne mogu da dođem kao manekenka sutra. Tako je. Mora Znači, da bude... blatnjava Dođeš sam. kao manekinka, ali nećeš. Nećeš se nećeš vratiti vratiti. kao manekinka. Ali mora da obučeš neke stare stvari, pošto ima trave, ima svega. Eto, podigli smo neki alat, sad smo ribu stavili u čuvarku da bude živa, da bi mogli da je prodamo po restoranima. Vi ste čuveni Švab. Tako je. Molim vas, šta mi spremate danas? Danas pravimo somorski paprikaš. Na ribarski način. Kako ribari prave. Šta to znači? Pa to znači da ćemo da izdinsamo luk, pa ćemo da stavimo na vatru da se on lepo iskrčka dobro. Kad se iskrčka, onda ćemo staviti ribu unutra i smanjiti vatru da to polako krčka. Što znači da sad na meni ostaje samo ako mogu neku da spremim proju ili neki hleb ili nešto tako. Da. S obzirom da smo ovde proja, zelje. Da. Ajmo svako svoje. Važi, krenemo. Da krenemo. Da krenemo. Može. Ja imam jaja, brojno brašno, boga mi imam dobrog sira, jutro sam bila na pijaci, bila sam vredna. A, super. Ja ću sve da izručim ovu brojno brašno. Dobro. A onda ću njega da ostavim sve ovako, da odmori, malo da ga umuljam, ali da odmori dok ja nekako napravim neku košuljicu, da tako kažem. Da. Ja nisam ovde neki ribar, Dobro. ali imam želju i volju da naučim. A vi ste, možemo reći, jedan od najstarijih ribara. Koliko godina već? Pa ribario sam skoro 35 godina. Godinama sam kuvao čorbe, išao na takmičenja, kuvao paprikaše. Koliko ste promenili? Promenilo se mnogo, mislim. U čemu? Pa manje ribe ima. Zašto? Drugo, onda se promenilo to što su novi zakoni stupili na snagu. Tu smo. I zato ima i manje ima i ribara. Sada moraš da imaš i dozvolu, moraš da imaš firmu. Evo sad smo, Keti, došli da vidimo još jednu vrstu lova ribe na Dunavu. Ovo je teranje mreže, mi to ribari zovemo rina. Idemo na rinu. Imamo 150 metara mreže. Dobro. Sad ćemo je malo pohvastiti da bi lakše mogli da se izbacimo jer je suva. Lakše je Nije bila u vodi 2 dana i lakše će da izlazi iz čamce. Sad bacimo ovu kantu. Dobro. A zašto nam služi ta kanta? Što je bacamo? Ta kanta vuče mrežu da bi znali gde je kraj mreže. Dobro. A zašto služe ti stiropori? Ovo su plovci. Tako mi ribari zovemo, to je paraš. Vidiš, ovi plovci paraši, sad na primjer mreža kad olovo dole potopi, oni drže mrežu raširenu da bi riba mogla da uđe i da se ulovi. Šta ti sve treba od papira, nekih dozvola? Da bi postao ribar. Tako je. Treba ti prvo da položiš sertifikat za ribara koji se polaže u Ministarstvu životne sredine. A šta to znači? Pa to je da znaš kad je zabrana ribe, koji se alati smeju da koriste, koji ne smeju. Koliko košta ta dozvola? Dozvola je 90.000 godišnje, plus s toga što mora da se ima firma i doprinosi se plaćaju 20.000 mesečno. Čekaj bre, kako to? Ja sam mislila to kupiš dozvolu, imaš dozvolu i... A zato i izumire ovaj zanat, zato je ostalo nas malo koji smo najuporniji, koji na ovo uđe u krv. Teško možeš da se odlučiš da napustiš ovaj posao. Ali koliko se radi?
Radi se dosta, od 10 do 12 sati. Nekad Svaki bude i dan? po 14. Svaki dan? Pa većinom kada duva vetar onda ne radimo, ne može da se radi, budu veliki talasi na Dunavu i tad odmaramo, tad sedimo kući, krpimo mreže, pravimo nove mreže. Šta sad radimo? Sada teramo mreže od jednog mesta određenog do drugog gdje znamo da je dno čisto i da vidimo da li će biti neke ribe. A kako znaš da je dno čisto? Pa znam da je čisto već godinama, tu je teramo i mi kad uhvatimo nešto mrežom, a mi sve to vadimo napolje. Aha. To su panjevi, drva. Nekad se desi čak i nečiji čamac. Tako je. Ja ću sada da stavim ovaj luk na vatru, Boga mi da se dobro je to. dinsta, Da. a sačekat ću da malo potpalim vatru. Malo je lenulo, ali ćemo brzo mi to napraviti. Dok ja ne zgotovim proju, kako valja, ti ćeš to sve da potpališ, Ja da ću taj da- luk zapirjaš. Da ispirijemo ovaj luk, O da, tako je. i milin. Ja ću da ti ukradem malo ovog tvog ulja. Mamko, radi slobodno. Hvala ti. Maslinovog, to. Da. Ja volim da zamažem prste. Tako je, treba. I treba. Ne možemo da stavimo baš direktno proju Da. sa kupusom na žar, ali možemo kupus da stavimo oko loveđu večer. A onda smesu za proju. A ne, I veruj mi, to je totalno drugačiji neki utisak. Da li je stvarno najbolji paprikaš od soma? Pa može da se napravi paprikaš i od soma i od kečige, ali uvek je bolji paprikaš od... Uvek je bolje. jel? Uvek je bolji od soma, zato što je on kvalitetna riba, nema kostiju, nema... Znaš. U Srbiji ljudi ne znaju da jedu ribu i Istina. ne koriste ribu. Istina. Pa ja imam samo jednu osobu u koju verujem kad mi istrebe ribu. A znaš kako mi treba? Ovako. Pa dobro, mislim da ti Izvoli, kažem nešto izvoli, kao što se ćurku. tiče. Mnogi tako jedu ribu, i neko drugi treba. U stvari onaj ko zna da, ko zna bravo, da im bravo. da to odradi. Bravo. Eto, to je. Ništa, ajde da onda i ovu proju stavimo u ovaj kupus i da vidimo što će se desiti. Pa ništa, Ja mislim- bit će dobro proje. Hoće? Pa Sigurno hoće. sigurno. Evo ja ću pogledati moj šta se ovde dešava. O, pirjani se luk. Jel tu negde? Jeste. Pa da, kao je ovo proje. Samo malo da je sabijemo Dobro. i zatvorimo. Zatvori se kupusom. Opet sa da? kupusom, da. Pa dobro. A ovo zelje, zašto ono služi? To zelje smo iskoristili, evo ga. A, stavili ste Pa u... da, pa da. Iseckali i stavili ovo, super. Da, Super. evo ga. To je to. Ne mora da bude pravilna uopšte, ali je važno da bude umotana u kupus. Sad ćemo i odozgo Dobro. i onda je stavljamo na žar. Evo ja ću sad početi da stavljam ribu. Slobodno. Znaš šta? Ja sam zatvorila ovu proju. Jedino što mi ostaje je da je bacim na žar. Dole Evo, ispod. sad ćemo. Meni sad treba ovdje da i pospem pepelom. Sad, znači šta ima? Sad šta ima. Ako nema ništa idemo ponovo ili mijenjamo neko drugo mesto. Aha, No šta hoćeš? ja mogu da ti pomognem. Pa ne znam, hoćeš da probaš da Hoću. vidiš kako ide kad vučeš. Ajde. Hoću. Evo, probaj. Vidiš? E? Sad se povuče ovaj kanap ovako. Aha, dobro. Da mreža ide zatvorena da nam ne bi bežala riba. Dobro. Oba dve se uzmu u ruku. Dobro. Ovo ćemo da izbacimo ovdje napolje. Dobro. Sad staneš ovdje Dobro. i ovako oba dva kanapa Dobro. i vučeš unutra. Evo ja ću malo ti pomožem, pošto nije baš lako. Je. Malo. Ali dobro, sreća pa sam mala jaka u ruke. Malo kad se umoriš ti reci, pa ću ja da Neću pravim. da se umorim, pa tek sam počeo. Joj, ima mnogo. Koliko puta na dan ovo radiš? Ovo bude od 10 do 15 Od 10 do 15 puta? puta. Ja, vidi kolika je Evo jedna školjka. školjka. Evo vidi.
Šta je to? Šta je to? Stolobik. Koliki je? Sitan. Sitan? Da. Pa koliki oni budu uglavnom? Pa budu po 8, 10, 20 kila. Stvarno? I ovo ovako 10 do 15 puta dnevno Tako je. radimo, jel? Tako je. A se desi nekada nema ništa. Evo još jedan. Još jedan. A taj tostolobik, je li to za čorbu uglavnom ljudi? Uglavnom za čorbu, kad je velik, dobar je da se dimi. Bude kao losos, ima naranđastu boju. Stvarno? Da, odličan je. A paprikaš? Paprikaš se pravi od somovine ili od šarana ili od kečiga, pošto je kečiga zabranjeno, ne se više ne pravi. Pa dobro, kaži ti meni koliko sad vredi ova mreža u parama? Nekada dok je bilo, na primjer, dok su u vodama gazdovali ribarsko gazdinstvo, Da? to možete pitate starog ribara Švabu, predavali su ribu u restoran Šaran i u zadrugu da su kad prodaju 100 kila šarana, toliko je koštala jedna ribarska dozvola. Jel tako? Da, a sada košta 200 i nešto kila šarana. Maestro, izvolite. Evo, počinjemo da čistimo ribu, da spremamo paprikaš od somovine. Odakle krećemo u stvari? Pa krećemo, prvo skidamo sa soma Škrge. ljigu koju ima. A, ljigu. Pa onda ga ovako kod usta otvorimo. Aha, dobro. Pa mu izvadimo pauflek. Oni imaju pauflek. To je meso bez koske. Kad si očistio prvi put ribu? Pa ribu sam počeo da čistim još ko klinac kad sam počeo da idem na pecanje i onda sam posle krenuo na ribarenje i onda je to postalo svakodnevno. Imao sam 20 godina kad sam počeo da ribarim. Sada vadimo škrge. Škrge? Jel te škrge nečemu služi? Ne, to je Ne. filterana riba, diše preko njih i kroz njih filtrira sva prljavština, tu ostaje. I to će biti najbolji paprikaš na svetu. A? Biće odličan. Reci. Deda Švaba kuva ozbiljan paprikaš. Malo se pomeri unazad. Opa. Fred, svaka čast. Jesi uvijek čistio na ovoj dasci za sedenje ili su ovo presedane? Pa većinom čistimo na dasci za sedelici. Jel da? Kad čistimo nekom kad kupiš čamce ili za nas kad spremamo, većinom na sedelici. Jednog smo završili. I ja mislim da jesmo. Sad ćemo ovog drugog. Stani. Daj mi da probam. Ajde, Hvala. daj meni tepsiju. Izvoli. Uhvatiš ga ovde. Fric, da završimo ovog soma i da idemo kod Švabe da kuvamo. Može, Reci. slažem se. A pri kraju smo. Pri kraju smo. Jesmo. Dobro je. Daj se da ga operemo u Dunavu. Izvoli. Opala. Šta ti se odradiš? Pa evo, ja sam sad uzeo ovu potrbušinu od soma. Ovdje nema kostiju. Znači, to je Dobro. ono što malo pre što smo pričali, što se vi bojite, bojite se kostiju, znači ovdje uopšte nema kostiju. To je kao biftek. Pa kao, to je somovski biftek, tako je. Eto, sad ćemo to staviti u paprikaš. Vi ste ovdje preko 35 godina. Pa i više od 35 godina, ali ovo je jedno izuzetno mesto. Mislim, pogled na Dunav, mislim, priroda. Je li ovo najlepši pogled? Pa jes. Najlepši pogled na moj grad, Zemun. Sada ću sipati paradajz u ovo i vode, napraviti Čekaj, polako. U šta? U Ovo je paprika. U smesu ovu. A šta je smes? To je paprika, unutra paprika, beli luk, lorber. Evo, ja ću sada to uraditi. Sipat ću
paradajz. Jel mogu ja to? Jel treba? Ne, ja ću to sve. Izvinite. Ništa, neću da se mešam. Evo sad ću ja to sve da zamešam. I to ima neki specijalni šmek, jel tako? To daje paprikašu, daje šmek. Mora dobro da se zameša, da nema grudvica. Dobro. Sad ću ja to sipati ovde. Polako. Legenda kažeš, Vabo, Dobro. da ste vi najstariji koji ste ostali, a da znate ovaj čuveni recept. Pa jeste, ja to... Ko je bio pre vas? Pa pre mene su mnogi ribari, ti stariji ribari, ali oni nisu kuvali paprikaše. To treba kuvati sa puno ljubavi. Znači, ako nešto radiš, kuvaš moraš da ugradiš ljubav u to što radiš. Da se zagrlimo onda pre nego što promešamo? Može. Može? Može. Ajmo. Zagrli smo se. Eto, to je. Sad da promešam. Evo, U ime izvolite. ljubavi. Hvala. Evo ja ću. Čekaj. Ovo ne treba ovako da se radi. Tako ne treba da se meša. Nego? Nego se meša ovako, vidiš. Jel' tako? Vidiš. Evo To, ovako. u ime ljubavi. Opa. Proje ide uz ovo. Što se mene tiče, samo je zagasilo ono što treba. Tako je. Maestro, moj naklon. Dobro. Hvala. Ja ću doći da me naučite sigurno još nešto. Ali kad budete sljedeći put dolazili, morat ćete da me pratite, da vidite šta ja radim. Hoću. I koje začine stavljam i šta. Ja imam svoje posebne začine koje ja donesem.